naši gosti ovog jutra, gospođa Ljubinka Biličić. O, dobro jutro, dobar dan, dobro vi nama došli u jutarnji program. Bolje vas našla. I Zoran Drivojević. Zorane, dobro jutro, dobro došli. Evo, ja sam bio na opera, wow. Ja mi sam bio na Buvljaku, kupovao knjige. Bio i na Buvljaku. Subotu na Buvljaku. Pa znala sam. Naš market se zove Buvljak njihovi, pored toga ima jedna antikvarnica. Koja radi samo dok Buvljak radi. Samo kad ti dođeš. Samo tamo. I oni čuvaju te knjige od pre 2-3 veka za mene. Ali tamo sam video razne novine i napali su intervju Putinov Takeru Karlsonu kao neka porodica bliska Putinu poverljivo kaže tom austrijskom, odnosno nemačkom mediju. Kaže, eto, nismo iskoristili dovoljno ovoga korisnog idiota Takera Karlsona, iako je taj intervju gledao milion ljudi, nismo... Milijardu ljudi. Kaže, nismo preneli poruku. Kaže, Nariškin, šef spoljne obaveštene službe, je Putina savjetio da drži predavanje u istoriji, umjesto da govori o aktualnim događajima. Ispalo je da zna šta je bilo pre 200 godina više nego šta je bilo pre godinu, dve. Kad je imao kontakte i sa Džordžom Bušom mlađim i sa Obama. On je znao šta je bilo, on samo nije htio se upuštao u to da sad o njemu govore, evo idi na Google ponađi kad je bilo. On je znao šta je bilo. Kao da on ne zna šta je bilo ni s kim se viđao. Nije tačno sve rekao i s kim se viđao i šta je on rekao, samo nije htio da kaže ono drugo. Međutim, imaš u postavci pitanje jednu nelogičnost. Ako je neka porodica bliska Putinu, a rekla austrijskom novinaru, to nešto nije u redu, ili austrijski novinar ili porodica, to ne može. To je apsolutno. Ljubinka, da li se očekivalo nešto više od ovog intervjua? Zato što on imao fantastičan marketing i stekao se utisak da kada bude izašao ovaj intervju, sve će se promeniti u tih dva sata koliko bude dala. Ide ovo neka ponuda svetu, zapadu. I mnogo se zaista očekivalo da će se možda nešto novo saznati, da će biti primirije koliko već posle ta dva sata tog intervjua. Međutim, evo, da, zaista, ne znate kakve su sve natpisi bili, verovatno i znate, isprijatili ste. Ali što se desilo nakon intervjua? Čim Putin se obrati milijardama ljudi, staće rat. Predaju oružje, kleknu i... Tako je, i sve stane. Mislim da ni Putin, ni oni koji ozbiljno razmišljaju nisu očekivali od ovog intervjua da se nešto promeni. Ali on je postigao cilj u drugom smislu. On je pred ljudima koji nisu imali prilike 3 godine da čuju njegovo mišljenje, 4, za strane medije 4 godine nije davao intervjue. Dakle, za američki narod, pre svega američki, a i sve druge, nema milijardu Amerikanaca, dakle, oni su imali prilike da čuju drugu stranu medalje. Kako će oni oceniti, šta će se desiti, to je veliko pitanje. Ja, naravno, nisam očekivala da se nešto promeni. Ja sam se čak pitala da li uopšte, bez obzira na tu ogromnu težinu, mogu da kažem, koju ima Taker Karlson, jer smo znali da je pre toga, recimo, intervju sa onim Milejem imao 470 miliona posetilaca. Očekivalo se, naravno, da Putin ima bar toliko. A imao i onaj veliki intervju sa Trumpom. Naravno, i Trump. Dakle, znalo se da će to dopreti do velikog broja ljudi. Ali da li će to probiti tu blokadu, propagandu koja postoji kao zid? Da li će to zaista... Prvo, ne znamo koliko običan Amerikanac zna uopšte o Ukrajini, osim što zna da novac iz njegovog džepa ide negde drugo, za tamo neku zemlju za koju on ne zna ni gde je, ni zašto se bori. Njega Ukrajina malo zanima. I kad kažete šta je, da li je poslao poruku? Poslao je mnogo važne poruke. Jedna važna poruka je, po meni... Ovo je greška. Putinov intervju video je milijardu ljudi, ne 200 miliona. Tako je. Pogrešio. Tako je. Dakle, da li poruka koja je za mene, ja koju sam ja procenila kao najvažnija, može svako da drugačije procenjuje, je kad je on lepo objasnio da Rusija ne može biti pobeđena i neće biti nikad pobeđena. To je vrlo bitno za one koji slušaju, za one koji donose odluke, ne za one ljude tamo. Drugo, da će se, recimo, ruski i ukrajinski narod, da je to jedan narod, da je to maltene građanski rat, jako dirljiva, ne znam koliko su ljudi u 2 sata, koliko su bili u tom trenutku skoncentrisani, da to čuju. Dakle, u ratu pucaju jedne na druge. Rusi su opkolili ukrajinsku vojsku. I zovu, predajte se, bit će vam oprošteno, nećete izginuti. Odgovor, Rusi se ne predaju. Rusi, a ne Ukrajinci. I naravno svi izginu. Dakle, oni se osjećaju kao Rusi. Oni su automatski odgovorili ono što su celog života odgovarali. Ono što su odgovarali u Drugom svjetskom ratu. To je za plakanje. To je zaista za plakanje.
Rusi pa zato govore da je to obratoubilački rat. Građanski rat. To je Putin rekao da je to delimično i građanski rat. Dakle, mnogo su, i bez obzira na sve, dakle, dokle god to rusko postoji u ukrajinskom narodu, a postoji genetski, ta dva naroda ili taj jedan narod će se ujediniti. Ali evo, Zorane, ovo je jedan od tih sudbinskih intervjua za čovečanstvo. Mi znamo onaj intervju Roberta Frosta sa Nixonom, čak i film jedan igrani snimljen iz 77. godine posle pada Nixona, kad je Orijana Falač intervjuisa Homeinija posle dolaska nova 79. godine, ili princeza Dajana kad je za BBC 95. govorila o toj svojoj tužnoj sudbini. Što je ovo sudbanje? Evo, ovo je nešto prelomno bio ovaj intervju. Očekivali smo Putina, pogotovo što su i Russian Today, i Sputnik, i sve informacije iz Kremlja zabranjene na zapadu. Mi smo ranije ovdje čak u Srbiji iz zapadnih medija saznali što se dešava u Rusiji. Nismo imali put. Sad je to obrnuto. Ja sam imao situaciju u Beču, me pitaju, gledaju aktuelnosti. Jer je to na Total TV-u, nema smisla da govorim, jer će isključiti. I to je jedini način, oni čuju ruski jezik, čuju neku informaciju. Neko im je rekao da to postoji. Jer nemaju ni jednu informaciju iz prve ruke gde Putin govori, gde govori... Veći grad koji čita Sputnika najviše po redosledu je Beč. Jeste, ali isključili su tamo internet. Sputnik čitaju. Na internet. Na ono VPN, kako se zove. Može, ja? VPN, da. E sad, ipak imamo jedan mrak iz Kremlja. Nismo čuli dugo kako oni gledaju na te stvari. Znaš što zapravo? Pa evo, prvi značaj intervjua što se čula i druga strana tamo gdje se do sad nije čula. I ja razumem i Putina i razumem i scenarij o koji je bio na ruskoj strani interes. Prvo da se kaže šta je geneza sukoba. Samo suštinski znači i recimo pored te istorijske komponente značaja Ukrajine i tako dalje i za Rusiju, proširenje NATO-a i denacifikacija. Dakle, dve teme koje su, mislim, bile najznačajnije u ovom intervju. Iako to Putin govori od prvog dana. Dobro, ali nama, ne Amerikancima, o tome se radi. Znamo mi, zato što a Amerikanci to ne znaju. Sigurno da ne znaju, da vide šta znači proširenje NATO. U kojoj meri proširenje NATO-a dovelo u pitanje i bezbednost i stabilnost Evrope, pre svega pa i sveta. A onda i šta znači denacifikacija i sa tim primjerom iz Kanade, sa ovim nesretnikom tamo i sa celom tom pričom. Mislim da je to bila suština... Da na zapadu sad shvataju da prvo rat nije slučajan i drugo da nema odgovornost samo jedne strane za to. Mislim da je to suština bila cele priče i najvažniji elementi tog intervjua. E sad, ako govorimo o značaju, to sigurno vi bolje znate jer se dugo bavite ovim. Malo pre što ste rekli, ono iz Beča. Pa to pokazuje koliko je intervju uspešan. Dakle, pokušaj da se on napada... Prvo, nešto nema argumenata, nego na način koji nema nikakve veze sa intervjuom i sa onim šta je unutra bilo. To pokazuje koliko on ima odjeka i koliko ima značaja. I napad na šefa spoljne obaveštenja. Nema nikakve veze. On je smeta zbog nečeg drugog. Nema nikakve veze. S druge strane, imate, ne znam, Evropski parlament traži sankcije o ovome, hoće ga hapse i tako dalje. Takar u hapsu, kao da mu zabrani povratak u Ameriku. Sad evo da otkrijemo tajnu. Jedino linijom iz Moskve, on je došao u Beograd. Pa naravno, i ovdje prošao i jedinom linijom za New York Air Srbijom krenuo je s predsjednikom Vučićem. A ja sam to rekla, ja sam to rekla u aktuelnostima pre 2-3 dana, tako da nisi otkrio tajnu. Tako da... To sam znao tog dana. Nema nikakvog smisla. Mi smo tog dana znali, ja sam uveče bila u aktuelnostima i to sam rekla. Prema tome, o značaju intervjua tek ćemo razgovarati sada o njegovim posljedicama i efektima posle. Jer tu je, pazite, tu je najvažnija poruka bila o pregovorima, ako hoćete. Spremnost pregovora odma, imajući u vidu sve ove elemente, ali da mi razgovaramo o tome šta su efekti ovog rata u globalnom smislu. A u tom smislu da razgovaramo, da otvorimo pregovore, da rešimo to pitanje bezbednosti za vijek i vjekova, a ne da ostavljamo otvorene rane. Tako da su poruke izuzetno važne. Ja mislim da je najvažnija poruka, ako hoćete, posle dve godine, posle onoga kako je tretirana ta intervencija i kakav je angažman Zapada bio,
da Rusija nestane sa scene, da se unutra promeni i tako dalje. Sama poruka posle dve godine o efektima sankcija, pristupa i tako dalje, bez da se bilo šta ozbiljno drugo reklo, pokazuje ovaj šta znači ovaj zapad, šta znači kao poruka da onaj koncept koji smo mi zamislili pre dve godine jednostavno nije uspeo. Prema tome, ja mislim da je to najvažnija poruka i tako razumem ove reakcije vezano za intervju i pokušaj da se on svede na neke banalnosti, što pokazuje da ovi ili to nisu slušali ili ne razumeju o čemu se radi. Putin je počeo sa 35-minutnim govorom o ruskoj istoriji, koji seže u rani srednji vek. Znate zašto? Da, možda to i nije istina šta je priča, da istoričari drugačije tumače. Znate zašto? Sad ja vas prekidam, pošto vi ste uvek brži od mene. Znate zašto? Pa zato što oni imaju istoriju. Ovi na zapadu treba da shvate da postoje neke istorijske činjenice, jer ovaj tamo svet je nastao tamo negde u kasnom 17. početkom 18. veka. A Zoran, znaš da su se mora reći da nešto napadali, da previše živimo u istoriji, da im je dosta predavanja iz istorije, znam, ali, da treba živeti u budućnosti. A znam, Mariću, ali mi postojimo. Suština je u tome da postojimo, da imamo korene, da imamo identitet, ime i prezime, pismo i tako dalje, jezik i ostalo, imamo zemlju. Pa imamo zato što postojimo tih koliko? 800, 900 godina, pa možda i više. Pa i ti Rusi hoće da kažu, mi postojimo, ljudi. Ne možete vi nas da ukinete zato što se vama sviđa koji postojite 100-200 godina. Morate da razumete o čemu se radi. Evo, Putin nije to slučajno. Putin je u ovom razgovoru pomenuo i vreme Jeljcina, vreme izbijanja rata u Jugoslaviji, NATO bombardovanje. Da imamo da li režija spremila to, pa da ćemo komentarisati. Sećate se raspada Jugoslavije? Pre nego što je Jeljcin pao, on je digao svoj glas u odbranu Srba. Razumijem da su bili kompleksni procesi u to vreme, ali Rusija je morala da digne svoj glas za Srbe, jer su nam oni jako posebna i bliska kultura, posebno sa pravoslavnom verom. Oni su patili jako puno generacijama. Jeljcin je izrazio podršku, ali SAD je pustio duha iz boce i počeo da bombarduje Srbije. Rusija je tad izrazila svoje nezadovoljstvo sa tim činom, jer je UN-ova povelja postala nevažeća, ali tad je Zapad govorio da je to sve zastarelo i da se mora menjati. I zaista neke stvari se moraju menjati i balans moći se promenio i mora, ali ne na ovaj način. Jeljcin je ponižen i rečeno je da on ništa ne zna i ništa ne razume, ali on je sve razumeo, uveravam vas. Evo, videli smo deo koji se odnosi na nas, mada su izašli neki dokumenti o razgovorima Clintona i Jeljcina, kao da smo, da Jeljcin nudi da pomogne rušenje Miloševića, da pomogne NATO bombardovanje, ali da će Rusija dobiti 2,5 milijarde dolara za neke izbore koji su Jeljcinu bili važni. Mislim da treba uvek staviti sve u kontekst, ali pre nego što odgovorim na Jeljcina, samo hoću da kažem još kratko, vezano za ovih 25 minuta istorijskih oko kojih se najviše nekako lome koplja. Te smetaju, te ovako, te onako. I mi kad pomenemo istoriju ovih zabrana, ne dosta istoriju. On je zapravo pokazao inferiornost jedne države u odnosu na drugo. Pre svega, imamo istoriju dugu toliko i toliko. Vi imate, nemate 250 godina. Drugo, u istom trenutku Amerika pokušava da nekako pokrije taj intervju i brže bolje Biden zakazuje konferenciju za novinare. Pa onda, pošto nije sposoban da drži konferenciju, oni plasiraju neki dokument o Bidenu, dokument u kome kažu da je nesposoban da se seti kad mu je sin poginuo. Dakle, time oni pariraju Putinovom intervju. Onda šta će Zalužni, daj, skide i Zalužnog. Sva što su uradili da sakriju intervju koji naravno postigao to što je postigao. Jeljcina tiče, mi smo jako mnogo govorili o tome i naravno bili smo mnogo uvređeni. Nam Rusija tada nije poslala S-300.
A dala koji smo mi Hrvatskoj, tražili, da ih ne šta mi je Hrvatskoj dala i šta nije, to treba provjeriti, tu nisu čiste stvari. Ali nije bitno, nama nije tada dala S-300, to znamo. Ali da li mi znamo, Putin nije rekao poslali smo oružje, mi smo dali podršku. Sjećate se, Primakov se vraća na Atlantiku, krenuo je u Washington, vraća se u Moskvu. Jeljcin to traži, dalje Jeljcin lupa pesnicom o sto, mislim kako je to bilo, znamo, ali je bilo. I treće, Rusija tada zaista prosi od Amerike žito da nahrani u bukvalnom smislu gladan narod. Mi tako gladni kao oni nikad nismo bili. Mi imamo selo, mi svako ima neku babu, tetku, strinu, dolačili smo puna kola svega i svačega, oni to nisu imali. Dakle, on je morao da nahrani pre svega svoj narod. On nije mogao, niti je imao armiju koju bi mogao da pošalje. A što se tiče S-300, ja sam razgovarala sa Ivašovim. Ivašov kaže, ja ne mogu da proveravam takve stvari, nisam u toj poziciji. A general Ivašov je bio jedan ključni ljudi? General Ivašov je, da, bio jedan od ključnih ljudi tada. Oni su nudili Miloševiću S-300 mnogo pre nego što je počelo, znalo se, svi mi znamo, oni su nam zapretili da će biti, ne znam, u proleće, u jesen, pa su došli u proleće. Dakle, bilo je mogućnosti da se S-300 kupi. Mi nismo hteli da kupimo, mi smo hteli da nam oni poklone. Pa su onda oni izmišljali kako ne može da stigne do nas S-300 zbog sankcija, i Ivašov je rekao, pustite to meni, ja ću da ga prebacim. Ali Milošević nije hteo da kupi, on je hteo da mu se to pokloni. Oni nisu imali šta da poklanjaju, oni su morali da žive. Koliko je to opravdano, koliko je to za nas bolno? Naravno da je bolno. I za njih je bolno. Ja nisam srela Rusa u Moskvi, niti bilo gde, koji kad kažem da sam iz Srbije, ne kaže, jao, kako je nas bilo sramota, što vam onda nismo pomogli. I to važi do dana današnjeg. E, to je bilo vreme unipolarnog sveta, pozicija Rusije nije... Rusija nije tad mogla ni sebi da pomogne. Ne. Posle pada Berlinskog zida to je bio jedan raspad, mislim, u svakom smislu i u državno-pravnom i u sistemskom, tako da nije za očekivanje. Ali ima, znate, često se to čuje, kritike, ne znam, Rusija je uvela sankcije ili nije ili šta znam. Znate, postoje neke činjenice koje su nesporne. Nas je bombardovo kolektivni zapad. Pazite, bombardovo. Sve druge činjenice nemaju smisla u poređenju sa tim. I ne zaslužuju da uopšte budu, da tako kažem, stavljene u isti kontekst kad raspravljate na tu temu. I onda ako je utjeka tako, na Rusi nas makar nisu bombardovi. I sad, a ne, ali nisu nikada. Pazite, nisu nikad. Ni 6. aprila, onda, ni za Uskrs 44. uvek zapad. I nisu ni sada, 99. Onda drugo, znate, ako ljudi se obično vraćaju u istoriju, pa pominju te sankcije 90. koje su bile sankcije Ujedinjenih nacija, dakle, u unipolarnom svetu. Ali postoje dve istorijske, mislim, činjenice koje važe. Jedna je danas i jedna je na početku onog prošlog veka. Dakle, to je Prvi svjetski rat. I spasavanje i države Srbije tada, kraljevine Srbije, ako hoćete, i srpske vojske i srpskog naroda. Očuvana je država zahvaljujući tom caru koji je prošao kako je prošao. Nebitno je, prisilio Francusku da spašava srpsku vojsku. Dakle, ultimatum postavio, nećemo učestvovati ako to tako ne bude. I druga stvar, danas. Pa ko štiti danas državni i nacionalni interes Srbije? Na jedan najdirektniji način. Evo, vidjeli smo prekjuče na ovom Savetu bezbednosti. Pa ne bi bilo tog Saveta bezbednosti, ne bismo sedeli tamo da nema iste te Rusije. I Kinu treba dodati, ali pre svega Rusiju. Dobro, i Rusiju toga svesni. Ja ne mogu prema tome, ja se izvinjam, prema tome, svako poređenje o ulozi jednih ili drugih u našoj istoriji i danas kad nam je to najvažnije pitanje, centralno pitanje broj jedan, pa ne mogu se te stvari porediti. Možete da imate rezerve prema bilo čemu, ali ne možete imati rezerve prema odnosu te Rusije prema Srbiji danas. Ali, Zorane, ja sam pitao Mihajla Gorbačova, zašto nam niste pomogli 90. godine? On mi je pričao da je on sedeo jednog dana u kancelariji i da ga je maršal Jazov pozvao telefonu. Kaže, evo, kod mene se nalazi ministar odbrane general Veljko Kadijević i evo, mi dogovaramo oko nekih rezervnih delova za rusko naoružanje i onda je meni besno Gorbačov rekao da sam znao da zajednički dogovaraju puč u Moskvi i u Beogradu, ja bih pohapsio bojicu. A onda,
Kaže, nije mi padao na pamet da vam pomognem. Je hapsio neko je trebalo da hapsi kad je mogao. Kaže, da je pohapsio, ne bi se desilo sve što se desilo. Kaže, nije mi padao na pamet da vam pomognem. Ja kažem, zašto? Pa kaže, vi imate gubitnički mit kosovskog boja. Razumemo to sve, a mi pobjednički mit Petra Velikog. Da ruske sirovine i nemačka tehnologija će vladati Evropa. Tako smo, kaže, Helmut Kohl i ja dogovorili, a kaže, ja ne mogu da zaboravim da je zbog ludih Srba, zbog Gavrila Principa i Prvog svjetskog rata, Rusija izgubila 20. vek. Dobro, on to sad okreće... Zbog njega je izgubila sve ono drugo. Ali je meni rekao, zaista postoji neka vrsta odnosa prema Srbima takva kako ti opisuješ, jer je meni rekao, šta, svaki narod zaslužuje vlast kakvu ima. To se odnosilo na Milošević. Pa dobro, li je poznata stvar, ja ne znam detalje, to sigurno vi bolje znate oboje, ali da je Milošević imao rezervu prema Jelcinu i da to nije funkcionisalo. Koliko ja znam, prema tome... Ne, prvo on je pokušao da ga smeni. Jeste. A šta onda da očekuješ? A podržao je puč, podržao je... Jeste. Šta da onda očekuješ? Onda je Jelcin bio besan i setio se Jelcina tek u oči NATO bombardovanja i kad je Jelcin njega primio u hodniku. Evo ovih, nego kriju to ministri njegovi spoljnih poslova, njega primio u toj kancelariji, ni u svečanoj sali, nego u nekom hodniku kad se ulazi kod njega. Da bi pokazao... Baš u hodniku, malo jeste, nemoguće. U hodniku nema... A dobro, sve jedno... Nije sigurno super svečana sala, to je verovatno. Ne, baš hodnik je malo. Ne, ali sve jedno, bilo je rezervi, ti odnosi nisu funkcionisali. Ne, nisu bili, čak je Jelcin bio protiv Miloševića i... Pa dobro, i ovaj protiv njega, prema tome. Pa... I nisi mogao da očekuješ onda da bude reakcija jasne, kako ti odgovara. Ali evo sada, to sam video kod vas sad, izvinjavam se. Kod vas na Sputniku sad se otkrivaju arhive ove Helmut Kohl, stav prema nama, prema raspadu, priznanje Slovenije, Hrvatske, sve gola istina. Prema kome, ko ima kontinuitet negativne politike prema nama? Na tome, evo, i neka se to vidi. Ako se već poziva istorija i ako se već vade činjenice iz istorije, onda nek se to stavi jedna i druga strana na sto. Evo, pogodilo se da istog dana se obraćao posle ponoći predsjednik Rusije Putina, nekoj konstata ranije u Savjetu bezbednosti predsjednik Vučić, on je još ranije, pre nekoliko mjeseci najavio da će tražiti hitnu sednicu Savjeta bezbednosti. Očigledno da zbog predsjedavanja određenih zemalja, zbog lobiranja nije bilo vreme tada, nego se pojavio sada i neki kažu nije moglo to bez Zapada, da Rusija i Kina ne bi mogle da izguraju. Pa ja koliko znam, gospodin Milivojević bolje od mene zna, tamo nema prava veta. Dakle, Zapad ne bi mogao da stavi pravo veto na donošenje odluke da li će biti sednica, je li tako? Ako predsjedavajući prihvati. Da, ako predsjedavajući prihvati, znači... I ne stavi na glasanje. Tako je. A nije stavio na glasanje. Dakle, nije mogao Amerika... Zapad nije mogla da spreči. E sad, da li je mogla Senegal da ubedi u ceni ili ne znam već šta? Gvajana je. Da, Gvajana, izvinjavam se. Da li je njih mogao na neki način da ubedi, to je pitanje, zaista ne znam. Ali je nađen način da se... Da se kompromis... A možda bude i poruka Kurtiju da... Moguće, dotle su oni već govorili da to Kurti mora. Doduše, meni se uopšte ne sviđa ta njihova formulacija. Formulacija je ne da to ne radi, nego da odloži. Kao što je bilo i za razne druge. Sa tablicama i sa raznim drugim stvarima. Znači, uveli su na mala vrata tu odluku, ali ajde malo se pomerite pa ćemo to poslati, da se pravimo da nismo vidjeli. Ne, ovdje je bilo najava i ranije, međutim sad su se stekli uslovi sa ovom merom oko dinara. Zato što ta mera direktno ugrožava položaj srpskog naroda, dovodi u pitanje njegov opstanak. Živo. Tako je. Jer i zbog toga su se stekli uslovi i proizvode posljedice koje direktno ugrožavaju mir i bezbednost. I ono što je najvažnije u celoj toj priči, prvo što je sednica održana. Činjenica da je održana znači da je Savet bezbednosti nadležan za Kosovo i Metohiju. Drugo način... Da li to, Zorane, možda bude povratak u Savet bezbednosti? Na neki način, da. Jer ranije se govorio da je to nemoguće. I čak Boris Tadić je savjeto aktualnoj vlasti da vrati iz Evrope, Ujedinjene nacije,
A on je upravo izmestio... Ali ovako se vraća. Je se vraća na ovaj način? Pa vraća se na ovaj način zato što su... Pazite, oni su učestvovali na toj sednici. Dakle, svi ovi zapadni koji su priznali Kosovo su učestvovali, dokazali da je 1244 na snazi. Tako što je... I videli smo Albina Kurtija, pa ne, Srbije, gde piše pazi. Albin Kurti i nema šta je. Nego oni kao privatno lice. On uvek ne da da se kaže. Srbija je učestvovala u punom svojstvu, kapacitetu, kao država punopravna članica sa Kosovo i Metohijom u sastavu. A Kurti je učestvovao u ličnom svojstvu. Znači, predstavljaju sebe lično. Kao privatno lice. I ovi koji su učestvovali, pazite, u punom sastavu, svih 15, Amerika, Britanija, Francuska i ovi koji su priznali, oni su sa tom činjenicom učestvovali na tom savjetu. I oni se složili s tim. Naravno. Druga stvar, argumenti koje je Srbija iznela u zahtevu za sednicu su dobili punu afirmaciju. Niko nije osporio da ima mesta razgovorima o stanju. Jedino što je Kurti govorio, to je garašanje na čestani i one prazne priče. Nebitno je što je on govorio. Bitno je ono što je argumentovao Vučić, onaj zahtev sa činjenicama koje su neoborive. I to je bilo bitno. I bitno je da niko nije osporio da je stanje loše i da su mere i akcije koje Priština čini protiv mira i stabilnosti na tom prostoru. I da ima mesta da se tu nešto uradi. Cela priča je vezana za to i zbog toga je važno što se uopšte održala ta sednica. I ovo što ste vi rekli, ovo je blagi povratak. Jer ovo je, pazite, ovo nije ona redovna sednica dva puta godišnje gde se razmatraju podnosi izveštaj koji može i ne mora. Nego je vanredna sednica sa pozivom na nadležnost Saveta bezbednosti na ugrožavanje mira i bezbednosti i to na zahtev Srbije. Hajmo da uključimo putem Skype-a ovoga puta profesor Srđa Trifković sa nama. Srđo, dobro jutro, dobar dan. Srđo, ti si na skrovitom mestu ovog puta. Nećemo otkrivati, jer to ni tajne službe sveta nisu uspele da otkriju. Ali evo, pogodilo se da su u roku od nekoliko sati govorili i predsjednik Putin i predsjednik Vučić i nacijama. Evo, govorili smo i tom intervju sa Tucker Carlsonom, ali i o mogućnosti da se problem Kosova vrati u Ujedinjene nacije. Bilo je takvih zahtjeva tokom ove godine, da li je to moguće. Čak i Boris Tadić koji je izmestio iz Ujedinjenih nacija u Brisel pitanje Kosova sa dovođenjem EOEX-a i on kaže treba vratiti. Neki su mislili da to nije moguće. Da li je to moguće, Srđo, posle svega? To jeste moguće. Jedino je pitanje da li za to postoji politička volja. Jer još uvek, nažalost, u Srbiji čujemo priče o nekakvom mitskom evropskom putu Srbije, od koga naravno nema ništa. Valjda je i posljednjem političkom analfabeti sada jasno da Srbija nikad neće ući u Evropsku uniju. Ali ona je toliko već toga žrtvovala od svojih vitalnih nacionalnih interesa na tom lažnom evropskom putu, da je sada krajnje vreme da se prelomi, da nekakva pretnja iz Brisla, da bi pokušaj, formalni pokušaj Srbije da vrati pitanje Kosova i Metohije na East River predstavljalo napuštanje evropskog puta, da kažu, e pa šta onda? Gospodo, ako za vas to znači da mi napuštamo evropski put, neka bude tako. Nama je daleko važnije da se pitanje Kosova i Metohije vrati tamo gde mu je i mesto, u Savet bezbednosti i Ujedinjenih nacija, nego da i dalje imamo posla sa nekakvim vašim baronesama i lajčacima koji nas samo postepeno uvlače u puzeću kapitulaciju. Vratiti Kosovo u Savet bezbednosti je primarni interes, a istrajavati na nekakvom pseudoevropskom putu nije interes uopšte. Kako si primio intervju Tuckera Carlsona sa Vladimirom Putinom? Mi smo možda i naivno verovali da će to biti poruka mira, da će prestati rat, da to menja situaciju, a vidimo da su odjeci toga smenjivanje Zalužnog, usrušavanje vlasti Zelenskog. Evo, posle ovog intervjua već su spremni novi kontingenti da se pomogne vlast u Kijevu. I paradoks je jedan od Majdana, kad je bila ponuda Zapada da pomogne
vlasti u Kijevu sa 600 miliona i ponuda Putina sa 10 milijardi, 15 milijardi da spase Ukrajinu kolapsa i sa situacijom s nama kad smo bili skupi kao Jugoslavija za održavanje, trebalo je 4 miliona ekija, ali kad treba izdvojiti pare za rat u bivšoj Jugoslaviji ili Ukrajini, za rat su svi spremni da izdvoje na stotine milijardi. Ali za neku pomoć i 100 miliona je mnogo. Nemojmo se zavaravati. I te kako je zapadna strana odvajala i za rovarenje, i za propagandu, i za širenje takozvane meke moći i u predmajdanskom periodu, konkretno Viktorija Nuland, podsekretarka sada za spoljne poslove, se hvalila da ih je Ukrajina koštala, misleći na njih, Amerikance, pukih 5,5 milijardi dolara. Naime, jeste tekla i pre Majdana svojevrsna majdanizacija, odnosno banderizacija Ukrajine kroz razne zapadne fondacije i kvazi nevladine organizacije. U samom intervju Putin je u više navrata stavio do znanja da je spreman na pregovore. Drugim rečima, on jeste, doduše jasno i glasno stavio do znanja i koja je bila crta preko koje Rusija nije mogla da pređe, ali nijednog trenutka ih ne isključuje. Šta više, podsjetio nas je da je u Istanbulu bio gotov i dokument koji bi predstavljao mirovni ugovor, a koji je onda bio sabotiran od strane Borisa Johnsona. Baš kao što je Warren Zimmerman, tadašnji ambasador u Beogradu, torpedovao Kutiljerov sporazum Evropske unije, otišavši u Sarajevo da Ali Izetbegoviću kaže da ne mora da verifikuje njegov potpis. Jedini minus u tom intervju je bio odveć opširan i, rekao bih, prilično nepovezan istorijski uvod od svojih pola sata. To je moglo sve da bude daleko sažetije, daleko konciznije rečeno i, nažalost, vidimo po statistikama da je čak polovina od onih pregleda koji se mere sada sa blizu 200 miliona napustilo intervju posle prvih 10-15 minuta, jer taj uvodni deo, kažem, bio je odveć akademski i neprimeren globalnom auditorijumu. Ali u celini ono što je Putin pokazao je da može da bude fokusiran preko dva sata, da može da govori bez beleški, što je u velikom kontrastu sa onom zastrašujućom mumijom iz kripte Bele kuće. E sad, je li odgovor Bajdena da on sposoban da vodi Ameriku? Putin, sećamo se kad je Bajden se padao ni stepenište, kad je pozdravljao mamu, kad nije znao da li je došao ili otišao, onda je Putin demonstrirao svoju moć kad je obilazio peške ceo Kremlj, gdje i sa jednog sprata na drugi sprat, ili kad je crvao s medvedom, kad je skakao u ledenu vodu. A očigledno da Americi ne smeta što Biden ne vlada situacijom. Očigledno ima toliko tih ljudi koji treba da vladaju situacijom da je Biden za njih idealni predsednik. Pa to sam u više navrata rekao. Biden je idealna figura za tu permanentnu državu koju mnogi vole da zovu trajnom državom ili dubokom državom, koja ima u njemu idealnog čoveka koji se apsolutno ne meša u svoj posao. Dakle, taj posao vrši vojno-industrijsko-kongresni kompleks koji ima svoje eksponenta. Inače, interesantno je da je Putin pomenuo u svom intervju da je u više navrata postigao saglasnost o nečemu sa nekim američkim predsjednikom, konkretno sa Georgeom Bushem mlađim, o prestanku podrške kavkaskim separatistima i teroristima, a da je kasnije činovnički aparat i savjetnički aparat i direktori agencija su tu odluku sabotirali. Dakle, ako je to bio slučaj čak i u vreme Trumpa, znamo da su ga sabotirali i Pence i Tillerson i John Bolton, da ne nabrajamo, tak kako tek možemo zamisliti da izgleda proces donošenja odluka u ovoj i ovakvoj Beloj kući. Dakle, nema sumnje da mnogim Amerikancima smeta što imaju olupinu od čoveka na čelu države, ali sa stanovišta onih koji kroje globalnu strategiju SAD,
i koji dalje žele da sačuvaju globalnu hegemoniju, on je upravo pravi čovjek na pravom mjestu. Hvala ti puno, nećemo otkriti gdje se nalaziš. Nemamo informaciju. Rečenicu, svi smo propustili da kažemo, poslao vam poruku mira, rekao je, prekinite da šaljete oružje i rat će prestati za nekoliko nedelja. Ali komentar na to je da i oni su tako može da završi rat koliko sutra kada bi se on povukao. Dakle, znam, to je druga stvar, povući se, to je druga stvar. A Trump stvar. Je rekao da za 24 sata može završi rat. Znam, ali on je rekao neka Ukrajina prihvati da razgovaramo. Tako je. Ali njoj kaže ne dozvoljavaju, to je rekao. Ustav njemu ne dozvolja, on je ubacio u ustav da nema član pregovora. Da ne može da pregovara sa Putinom. Ja tome... Pa. Ali s druge strane, imamo slučaj kad su počeli pregovori, oni prvi pregovori, jedan član delegacije Ukrajine je ubijen, jer kao ruski špijun. Pa su srušeni pregovori u Turskoj. Pritom gotovi bio, Zelenski je poslao papir sa uslovima svojim koji su Rusiji bili prihvatljivi. Mi ne znamo koji su to uslovi. Ivo, posle toga Boris Johnson dolazi i dalje znamo. E sad, da li se vodi borba za vlast? Bili su neki ružni komentari za Užnog, to je bilo na društvenim mrežama, šta je on govorio za Zelenskog, sada... Ima i onaj njegov intervju koji je dao Reutersu tamo, gdje je bio vrlo kritičan. E sad, da li on smenjen, da li on novi ambasador Ukrajine u Londonu, kao što se najavljuje, ili će ta borba da se nastavi za vlast? Dobra vila američka koja njima donosi obično kolačiće, ovog puta došla da donese mir između dvojice suprotstavljenih lidera, jer narod izgleda više voli Zalužnog, jer uvijek je veći heroj, oni koji na frontu, onaj čiji ljudi ginu, koji možda bude i ranjen, kao što je... A ovaj novi načelnik Generalštaba, oni kažu on je pravi junak, a ne Zalužni. Pitanje je, on je bio u štabu. On njega zovu mesarom, znači on pošalje na klanicu ljude i tako. To su njihove stvari. Ono što je evidentno, nije smenjen samo za Luži, nego čitava garnitura, dakle i načelnik generalštaba i svi oni pobočni generali. I očigledno da se odlučilo da se ide na nastavak rata, nezavisno na cenu. Da, mi ne znamo ni pozadinu. Tako je, jer ova garnitura očigledno odgovara Zelenskom i strukturi koja stoji... Da se nastavi rat. Tako je, i podrška koju on ima spolja, da je ipak izlaz u nastavku rata i da više odgovara nastavak rata nego prekid. A očigledno, posle tog intervjua Zalužnog i kritika i ocena jednog lošeg stanja, ako hoćete, Ukrajine u ovom ratu, da je pametnije da se razmišlja o nekim razgovorima, pregovorima, da se zaustavi dalja devastacija i same Ukrajine i možda veći gubici nego što su do tad bili. I mislim da je bio sukob dve koncepcije. I da je u tome suština i da je ova koncepcija nadvladala na čelu sa Zelenskim i sa onima koji spolja podržavaju tu tezu da nastavimo na oružavanje, da nastavimo su... Znate zašto? Ja sad to stavljam u kontekst i izbora u Americi. Ukrajina je hteli to ili ne, po prvi put jedno ozbiljno spoljno političko pitanje ušlo u predizbornu kampanju. Evo, na ovim prethodnim izborima niko nije pominjao Ukrajinu, iako je rat počeo. Ne na prethodnim, nego bilo kojim ranije. Uvijek je odlučivala unutrašnja situacija, abortus, socijalna politika, evo sad izbeglice i tako dalje. Međutim, Ukrajina je ušla, hteli to ili ne, i zbog uticaja duboke države, vojno-industrijskog kompleksa i njihovih interesa, ali i zbog pozicije Amerike u globalnom smislu. Jer tu je ključni sukob i vi kad gledate predizbornu kampanju, ne može Ukrajina da se preskoči. Pogledajte Trump šta govori. Govori poziciji Zapada, NATO-a, odnosi levode, bit će mir sutra. Znači da je ukrajinska priča ušla u predizbornu kampanju. Strukture koje su ušle u tu priču pre godinu ili dve, koje imaju tu interes, nemaju sad interes da se to prekine. Oni moraju da idu makar do izbora. E sad, ako bude promjena posle izbora, to je drugo pitanje. Ali je definitivno jasno da je ukrajinska tema u predizbornoj kampanji Amerike prisutna kao spoljna tema pored onih unutrašnjih koje su uvek dominantne u Americi. Dobro, i to je po meni, izvinjavam se, i to je po meni ključno objašnjenje zašto je ova jedna struktura koja je smatrala da ipak tu treba biti racionalniji, da treba videti šta može da se uradi jer su gubici ozbiljni veliki i između koncepcije nastaviti po svaku cenu bez obzira na žrtve, ali ići i dalje sa ovim pristupom, sa naoružavanjem,
sa pritiscima, podrškom, sankcijama i sa pokušajem da se realizuju ciljevi koji su zamišljeni pre dve godine. A i Ljubinka, evo, da će krenuti po zlu, shvatilo se posle onih američkih izbora kad su ruski hakeri optuženi da su izabrali Trumpa, da je on ruski špijun, da ima neke tajne veze. Do tad je bilo nešto normalno više od pola veka da Amerikanci biraju predsjednike svih zemalja, pa i svoga sad prvi put. A onda sad se govori da su Rusi iza ovih traktorista u Nemačkoj, u Francuskoj, da su Rusi iza AFD-a, ovih fašističkih organizacija, da Rusi malte ne vladaju čitavim svetom. Priča se priča da Rusi dolaze. To je izgleda najstrašnije nešto što oni mogu da dožive. Da li je Rusija izabrala američkog predsjednika? Ne znam da li bi veća sramota da jeste ili da nije, iskreno rečeno. Jer kad takva država, kao što je Amerika, da dozvoli da se hvali time da je neko izabrao predsjednika, to je bez presedana. Međutim, njihov sud je... Ne, trebao je da se sakrije bruka. Bruku sakrije, brate. Ali njihov sud je rekao da to nije tačno. Njihov sud. Znači, njihovi sudovi su genijalni, nisu kao naši. Onda... Ne, to su pravi sudovi, su nisu politički. Jeste. Dakle, ostaje nešto drugo. Oni su zaista dočekali da im sljedeći izbori zavise od Putina stvarno. Neće se Putin direktno umešati i bilo šta uraditi. On je lepo jučer rekao da mi pokušavamo da se merimo sa Amerikancima u mekoj moći, mi nemamo šanse. Jer Rusija se nije time bavila onoliko godina koliko Amerika, niti mogla da uloži onoliko para koliko je Amerika. Rusija nije imala Hollywood da stvori sliku o Rusiji kao obećanoj zemlji, što je Amerika radila i uradila i tako dalje. Ali sada, kad budu glasali američki građani, oni će glasati ili za Bajdena, to je za rast sa Putinom, ili ne mora Bajden, nego koga bude njegova stranka kandidovala, ili za onog drugog koji je protiv rata sa Putinom. Znači, Putin kao faktor sada zaista postoji. Za i protiv Putina. Hvala Samo Nelić. Jednu rečenicu. Ovo u Evropi, to su prve posljedice i rata u Ukrajini i, pratimo. I ono što Evropa trpi kao što... Hvala. Pratimo. Nastavljamo dalje. Vidimo se uskoro ponovno, pa nastavljamo ovaj razgovor.